I dobrodošli još jedan snimak. Ja sam Nexian i vi gledate još jednu epizodu Minecrafta. Da. Danas je i tu i Vesu. Inače, moja kuća je trenutno gotova, kao što vidite. Sad ću vam pokazati šta sam uradio dole. Ako se pitate zašto nisam snimio ono prikupljanje vune i ostatak, pošto to je toliko dugo trajalo, znači ne možete zamisliti. Bukvalno sam stavio i čekao pored ovca poraste vuna, da bih skupio dovoljno vune da napravim se ovaj tepih. I jedan lik mi je pozajmio bio par kostiju, pa sam ovdje skupio dosta bi ove roze, vune, čisto da napravimo, da bi napravili boje dovoljno za ovo. Tako da eto, to je sad sve cool. I šta radimo danas, imaš neku ideju? Da, totalno fegetska kuća, kuću ću da ti spomenu. No, it's awesome, come on. Fegetska. Ok, farma je porasmala. Kuda to ovo je oblik kuće? Fuck you. Šta radimo u ovoj epizodi? Ja ti imala roze, mogu si meni da tražiš. A šta, znaš koliko mi je lik dao bio kostio, taman da završim, znači dao mi je bio bomu mila dosta. A, cool. Pada noć, da, koliko nas ima nas nekog servera. Inače, radio sam jednu stvar, smanjio sam, vajda dal pestel scale chata, tako da sad ga ne vidite, u suštini neće vam izlaziti ništa, ali ja mogu koristiti one obične komande i dalje, i mogu da odgovorim ako neko baš pita nešto mene. Tako da je to isto u redu. Evo, sad ću ja da pitam kako možemo da napravimo nether portal, pošto smo prošli put imali nesrećan slučaj da ne možemo da postavljamo lavu. Pa dobro, možeš da pronađeš, reći će ti samo da pronađeš ovaj đavo. Šta? Inače to neće staviti ovdje ovaj kopčak. Pa reći će ti da pronađeš dijamantski, da dijamante napraviš dijamantski pik i da, pa. Možemo to da ponovimo u ovoj epizodi, nađemo dobru pećinu. Da, ajmo sad u pećinu odmah, samo da stane da mi se ispeče meso i da ostavim u kovčege neke stvari. Jel ti imaš hrane dosta, nemaš? Imam hrane, okay. Ako nešto imam hrane. Okej, okay, imam i ja dobar broj hrane, samo da se ispeče, imam jabuka dosta, imam piletinu, jedno dobro. Dostajem sam ove neke stvari. E da, htio sam da prebacim kovčeg ovdje, tako. A, fufus! Šta je bil? Imam nekog lika. Dr. Mandox, da. Zapravo on je iz Srbije. Pa pretpostavio sam da je iz Srbije. Ajde da prebacim sve ove stvari gore. I krevet da ostavim u kuću isto. Što krevet mi nije u kući. Nek bude za sad tu. A, ok. Lag. Da, primetio sam, pola kreveta sam samo stavio na... Ok, pokupimo to. Prebacim gore. Nisam stavio drugi deo kovčega ovdje, imao nešto čudno. Vidim, mali mi kovčeg, treba bude dupli. E, sad je bolje. Imam jaje, sad ću prvo da napravim Gustava ovdje. Ti nisi gledao moj single player serija, tako ja ne znaš čemu pričam, vjerovatno. Gustav patka? I ništa. Da, kokoška patka, nešto između. Da, trebalo bi da bude kokoška, ali ajde. Oprostit ću ti neznanje. Da. E, da vidimo. Iron, onda posle irona mi treba... Pa mi treba, tačnije mač, onda lopata je, znači da mi treba, ali će nam trebati sekira, da neće? Neće. Aj malo ovo, cobblestone uzmem stak zemlje, malo drveta, čisto da imam baklja, ponesem, imaš luk? Napravit ću ti jedan ako hoćeš. Ajde, imam 11 strela, čisto se nađe. Ponesem hranu. Okej, bar na ovom serveru nije problem hrana nikad, zato što jabuke padaju ko lude, ono. Da. Ali problem je što je stalno dan, to me nervira. Šta, nisu ovaj dope prebacili na dan? Da. Reci im da ne rade. Rekao sam im da ne rade, ali neće da slušaju. Okej, šta će mi... Kofa, ja. O, bacio sam ti kofu. Aha, ne. Moja igraška. Hoćeš ti je vratim? Vrati mi kofu. Evo ti kofa. Pošto kofa i luk, to je inače ista stvar. Pa ne. Okej, ajde da krenemo, ajde daćemo neku novu pećinu, hoćeš ili nešto. Ajmo preko Plainsa. Ovamo misliš? Da. Ajde, pošto tamo nismo stvari ni istražili, ja čini mi se, u ovom pravcu. U suštini u onoj epizodi kad smo se tukli sa zombijima smo malo bili tu. Ali nismo išli dalje tamo, dole. Moram minimap da ubacim, nikako da se setim. Yeah, I know. Ubacim minimap i... Šta nam još treba? Veseli, jesi li tu? Veseli je tu. A, okej. Okay. Pošto odjednom ti se mikrofon, ono... Pročistio. Pročistio u sekundi, pa sam pomislio da ti crko skreti. Mutao sam sebe, pošto moram Miloš nešto da kažem. Jej, pogodi šta? Pogodi šta? Džinovski okean, da. Ali?
Ali? To više nije džinovski okean, to je običan okean. I to znači? Osim, pa to znači da možemo da ga prepljamo. Običan je osim što ima glupavi grevel svuda po dnu, tako okay. Da nikada više... A nećemo plivati ko... Aj napravimo brebrodiće. Mhm. Jel stojiš u mestu ili nešto radiš? Okej. Okay. Aj, hoćeš ti napraviš dobro brodića? Ja nemam baš to... Mislim, imam dovoljno drveta za brodić, ali ono... Ja vidi ostrvo što imam ovde, cool. Brodić? Okej. Okay. Idem ja prvi, pošto imam ono više rama, mogu da renderujem više stvari. O, da, da. Aj, zapravo to ima, ima smisla. Sam mogu samo da zamislim kako će ovi brodovi funkcionisati sjajno, znaš, po ovom lagu. Da, naravno. I daj mi nikad neće biti jasno zašto su napravili da pogledom upravljaš brod. Šta da ne, to je tako cool. Ono najgora ideja ikad, hoću se okrenem, okrenem i se ceo brod je. Ili bar kuar mi drži šalton i možda pomeraš oko, ali ne. Bolje da se ceo brod okrene, znači to. Okej, vidim pećinu jednu. Ono, nećemo ići pod vodu do pećina. Hoćemo, vidim rupu bukvalno. Ne verujem da je preterano velika, hoćeš da se sačkam ovdje ili... Aj, čekaj. What, what, what? Okej, okej, okej. Okej, okej, moj brod stoji. Evo, ovdje sam ja kod tvog broda, možeš da se teleportuš do mene, ono. Čini mi se da ovo je Ravine, ali nema vezi, idem da proverim. Aj, pogledaj čas. Nemoj dugo. Uću. Taman, ja da vidim koliko dugo snimamo, čisto bih planirao dalje. Snimamo 6,5 minuta. To znači 40, 20, ima još. Oh shit, za malo da se udavim. Ajde, izlaz napolje. Teleportuj se ako treba. A ne, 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 nego... Lag. Wow, ne drnete svoj stalak, molim te. Okej, okay. A vidim te tamo ispod vode. Okej, okay, odjednom nešto teško mogu da isplivam. Okej, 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 stižaš li, stižaš li? Teleportuj se. Ne veđe se teleportom, beži mi. Nestao si mi bukvalno ispod, ispod moj brodića snegde, nesto čekaj, gde si? A, u pećini. Jel ima, jel vredi silazit, ja siđem i ja ili? A, da siđe, da skupim malo irona i to je to. Okej. Okay. A, ja ću upravim brod u pravcu u kom smo išli. Come on, iron. Aj, kada god budeš spreman. A? Jel ti imaš spremno TP ASEP da prihvatiš? Da, da, da. Čak sam ga ukucao, sam strelica gore i prihvatio. Jesi poslao? Mhm. What? Zapravo očekivao sam, očekivao sam da će mi pući brod zapravo. Okej, okay, u ovom smo pravcu išli, ovamo. A? Ajde ti vodiš. O, cool, no, bio mi to... Jebeni swamp. Ne, ne, bar će imati neka pećina možda ili nešto. Ne vjerujem, gledaj kako duboko ovaj okean, to nije normalno. A, vidim. Kopaš tam dnu okeana... Bedrock. Da. A shit, swamp. Joj, to sam video. Da, raćemo ovdje ulipade. Mod packu. Šta, bukvalno duboko do... Bukvalno duboko do kraja. To je ono kao deep ocean, samo što nije vanila. O, cool, ovo je dobar pijom. Koje? Kuda si otišao? Kreni udesno, udesno malo. Okej, okay, okej. Okay. O, super, jel ovo... Kako se zove ovo uopšte? Ovo je roofed forest. Da. S onim pečurkama i glupostima. Wow, kako, znaš kako, čuo sam brod. Znaš, ja isto, znaš kako sam zaobišao ove... What? Vide sam. Čekaj, iza des... tebe. Iza mene? Iza tebe. Na, na drve tu možda kojim slučajem, ne? Ne, iza tebe na sred vode. Kako si izlazi iz broda? Na shift, hoće da te teleportuje. E! E, o, tu o, smo. Hop, vidi. Hop, šta? Šta? Ajmo. Kako se ovo desilo? Da, lag sa brodom. Znači, bukvalno sam bio tamo, ali nisam. Da, ali nisi. To je lepo. Okej, okay, ajde istražimo ovu šumu i da nađemo pećinu. Ovaj, sve tu vladine su nam homovi, tako možemo se vratiti lako. Nema ono straha, ćemo se izgubiti, ono. Wow. O, moram da prvim da li ovo drveće pada. Pada yes. Li? Šta, pada celo drvo? Naravno. Odlično, skupi, pošto... Samo mislim... treba vremena zbog laga da padne cijelo. Mhm. Mm. Zamisli onaj ogroman Junglewood koliko bi njemu trebalo. Ja, ne znam da li bi se ceo slomio zato što izgleda ovde kada lomiš drveće trošiš durability. A ostao bi znači bez sekire? Ostao bi bez sekire, da.
Čekaj, ja sam se popeo ovdje gore, ako hoćeš. Aha, peljem se. Hoćeš u pravcu onog tamo, kao brda čekaj nekog, onog popnem, cool pa da vidim. Brda. Tamo ovako nadesno, okay, kad se... Okej, iza tebe sam, samo nijem koje okay. je to cool brdo. O, ono tamo, pravo. O, ono je cool brdo. Aha, pa ajmo idemo u pravcu tamo. Toga. Eko Tarzan, okolo preko. Da. Znači, sad što si ti ono, tipa bio 30 metara ispred mene, ja te stignem. A, sačekao sam te. Aha. Jesam. Aha. Ovo, stvarno jeste cool brdo, pogledaj. Wow. I renderujem u nov teren. Da, vidim, primjećujem ono, po lagu. Wow. Prati me. Aha. A, dobro, ako išta, bar su popravili način na koji to se stvara kjero. Minecraft ono, u novim verzijama. Pećina. De? Siđi dole, skoči aha, se dole. Aha, vidim. To. Okej, okay, idemo dole. Idemo dole. A, da imamo minimap, mogli bi bar da označimo, doznačimo kako se zove ovaj šuma, ali dobro, zapamtili smo, znači preko okeana, pravo malo na desno, jer cool šuma. Okej, imam problema sa osvjetljenjem, to zbog Miloša u Huzini, ako je on instalirao, pa šta je mi sjebe i ostalo. Šta je Huzini? Znaš šta je Nodus? Ono, za varanje. Huzini je duplo bolji. I šta ti stvari uradi Huzini? A svašta, ostale ove save-ove mi malo pojebe, tako da, odnosno one moje profile, tačnije, tako se zovu sad novo, profili. Pa mi u suštini malo sjebe osvjetljenje. Kako izgleda igra uopšte? Obično je sve osvjetljeno, ili ima mnogo, mnogo onih light bugova kad imaš Huzini. Aha, što mu daješ da instalira više te gluposti? Budale, da ti ima jedno 15 profila novi. Svi se zovu copy of Wesley pa donje crte. Gledaj ovo, iskopao sam jedan blok i naišao na još pećinu. Gdje? Pravo vam. Skočio si mi, sačkaj. U stvari nisam, provali ovo, gledaj ovdje ovo. Vidiš? Iskopao sam, samo ti nisi video, sam iskopao, ja sam video. Ja sam znao da je tu. Magician. Ovo je cool pećina. Aha. Oh, da imam sad ovaj minimap, da mogu da gledam ono cave. Znaš koliko mi trebalo provalim kako funkcioniš uopšte na cave pogled kao... Previše dugo. Jesi vidio? Oh fuck, kostru. Napolju sad granulo sunce, tako da ne vidim ekran još mi je 15 na moodi. Jesi vidio snimak što sam izbacio danas? Sa Nikolom što sam snimao. Sa kojim Nikolom? Sa Lazović Nikolom. Oh. Aha. What? Da. Okej, okay, pogledat ću posle. O, znaš koliko je epic snimak? Mnogo epic snimak. Jedan od onih što se gledaju iznova. O, nije valjda. Ja moram da uradim isti takav sa tom, to će bude kao serijal Nexen. O, kako se zove ona igrice, beše? Da li misliš na tu? Vjerojatno misliš na tu igru. Ono što si sa mnom hteo pa ti je kočilo, ono što se tučete sa strane. Da, kao... da, Nidhogg. Nidhogg. Aha, to smo igrali i treba vidiš kakva je to borba bila. 10 minuta smo igrali jednu partiju. Znači radi ti Nidhogg sad, cool. Perfektno. Oh. Cool. Evo, to će bude serijal Nexen protiv nekoga i nekoga uvek, pa u Nidhogg. Nego, znaš šta nam treba? Treba nam online versus, a ne samo offline ono versus. Da. U stvari, ne znam, možda da ima. Možda postoji način neke preko, ne znam, nekog programa, preko Hmačija možda ili nešto da se napravi. Ali malo da laguje, to bi bilo grozno. Ali ne bi lagovalo, mislim koliko je zahtjevna ta igra, uopšte nije zahtjevna. Tebi je bila zahtjevna, nisi mogu da je snimaš. A dobro, to zato što sam imao grafičku na procesoru, nisam mogao da radim 500 stvari u isto vrijeme, jebija. Wow. Imam i mislim, dosta previše stvari se dešavalo. Ali to je neobično, evo, na primjer, borilačke igre, mi često, ranije su bar, često mi kočile kada hoću da snimam. Naprimjer, Mortal Kombat onaj novi i... kako se zove ono, Street Fighter Cross Tekken, da. O, to je cool igrica. To je okej igrica, da, cool je, samo što mi nije baš... Kad sam htio da snimam, nije baš radila najbolje. A, Dadula drka na tu igricu. Znam. on je sad u suštini u selu, trebao je da bude ovdje, ali ne znam. Ej, jebik. Biće, ja i treba da plati internet također, tako da i da jeste tu ne bi mogao u suštini. Sreo sam ga se neki dan kad sam išao u školu pa mi rekao. Rekao ti da je noob, toliki. Ne, ali sad kad bude
počeo Raspus, prvo ide u Maline, ali će ostatak tamo, ceo avgust i većinu ovamo pre avgusta, mjesec koji je biti tu. Wow, jul. Jul, bla, moram da krenem od januara da bih se setio koji je mjesec pre. U suštini bit ću ja tu ceo Raspus, mislio sam da ću ići u Kanadu, ali ima neki problem sa pasošem. Kakav problem imaš? Treba mi, zbog vize problem, trebam da imam italijanski pasoš da ne bi imao vizu, a pošto moja keva ima italijansko državljanstvo, to sam trebao preko nje da izvadim, ali crc ne može. Što ne bi moglo? To je stvarno, treba mi đačka knjižica moje čukum babe da bi mogli da mi pomoći gluposti. Evo. Znači ništa, sam odustao, da. Ništa od Kanade za sad. Ništa. Ništa od Hootersa. E, ja bih. Neš ubiti Justin Bieber, veš? Nažalost. Šans. Ne, ajde vidimo sad. Gdje si ti još te nestao? U pećini. Dobro, znam, ali ko zna na kod gdje smo se raširili, ja i dalje istražujem neki. Znaš što sam dosta čelika? Kažem, ne znam. Ajde, a ne možeš koordinati mi daš sad, jebi ga. A da, ne mogu. Nema veze. Morat ćemo da napravimo neki fan meeting, okupljanje na serveru. Ili okupljanje uživo, ali negdje značajnije. Uživo? Da. Pa dobro, ako se nađem u Beogradu nekad. Da, ili u Kragujevcu ili... U Kragujevcu ili Novom Sadu, ili tako nešto. Ili dođete vi u Čačak, mamom jebe. Daj, dobro. Da, da. Dođu, šta dođu u Čačak? Ne mogu stanu u Čačak. Dođi Dadula i Lazović u Čačak. Kad bi svi moji subscriberi došli, znaš koliko bi to ljudi bilo u suštini, na primjer u centru kada bi se okupilo, možda zamisliš pun centar onako. E, pa da, u Beogradu bi bilo zanimljivo, zašto imaš mnogo Beograđana fanova. Mm-hmm. Odakle stvari imam najviše ljudi, to nisi u raju, vi što gledate sad, pišite odakle ste. Jo! Jebi se. Šta? Imaće na 1,5 milijuna komentara. A ne, meni, interesno ću da vidim. Ću ja vidim odakle najviše kaže vas ljudi. Pretpostavljam, evo ja pretpostavljam da je većina iz Beograda, Kragujevca, možda iz Niša, ne vjerujem da iz Novog Sada imam baš toliko, imam verovatno, ali ne vjerujem da toliko... Nemaš zbog ovo kako se zoveš, ne? Da, u Novom Sadu... Jasenštajn. Da, Jasenštajn, Melon Fluker i ostali, oni su novosadjani tamo. Stvari, ne znam da li je Melon Fluker iz Novog Sada, misli da jeste. Valjda jeste. Ima cool ime, nijem ko mi šalje poruke na Fuckbooku, fuck, Lenka. A mrzim me da odgovaram sad u snimku. Pa nemoj sad u snimku odgovarati, izdrži. Izdržat ću. Da kupim lapis. Kupi, vrati. Može se prodao. Može napraviš bojice od njega, može napraviš blok i zakopaš ga u zemlju. To ću duraj, najvjerojatnije. Okej, okay, našao sam još jedan deo pećine, nisi razli. Wow, kolika pećina lep te jebo. A te, jeste velika, ja i dalje pronalazim ono stvari ja, koje isto nisam našao. E sad, je li ovo lag neki, jel tebi možda... Jeste. Ok, evo, pošto vidim ne dobijam blok, dobro nije toliko strašan lag, podnošljiv je potpuno. Da, čini klasičan lag. Ono, svakih nekoliko minuta će da, ono, blok neću pokupiti možda. Ok, lava, to možda znači samo jedno. Poginut ću, verovatno, ok. Ok, vidim gdje, jesi ti stavljio negdje kod vode blokove? Verovatno. Sad ću se vratim ovo nazad, možda mi ugledaš name negdje. Znaš što sam lavu, pa čisto možda ima dijamanata. E, nešto sam ja lavu, veliki bazen lave. Možda si ti totalno s druge strane ove moje lave ovdje. Wow, moguće, možda se nađe. Pošto i kod mene je poprilično velik, ne vidim dok li ide, pošto sam malo iznad njega. Sad ću da probam da iskopam ovo da vidim. Ok, ovo je baš opasno, bukvalno blok sam samo iznad lave. Ok, ja pravim obsidijan, imam koficu, hehe. Ok, ali ne možda pokupiš. Jebe mi se. Koliko košta dijamant u šopu, ako imaju šop? Ne znam. Aj, pitaj lika nekog, pitaj how much, na primjer, iron for a diamond ili nešto. Ili nešto. Pa ne znam, nešto da prodaš sebe za diamond. Wow. Mogu da prodam sebe, bukvalno možeš da prodaš sebe u Minecraft, prodaš svoje levele. Koliko sam puta to radio. To bukvalno prodaš sebe, bukvalno suštini. Da. Svoje iskustvo igranja. Svoje potrošeno vrijeme. Da. Prodaš za... O, stani, vidim te, stani, evo obsidijana. O, tu si, cool. Tu si. Ne moram da... Ok, nemoj baš celu lava prekriješ, pošto hoću da nađem dijamante. Šta, nećeš u lavi da... Uf. Rekao sam ti da si sa druge strane, znao sam. Ja sam znao. Ja sam znao pre tebe. Nisi. Ja sam bolji.
O. Kupimo redstone. Kupi, brate. Isto možeš napraviš blok pa ga zakopaš u zemlji. Evo. Napraviš kalkulator. A znaš šta je zanimljiva stvar? Više mi Minecraft... ono, ima manje frame-ova u Minecraftu dok snimam nego, na primjer, Battlefield 3, ono. Da. Zašto Battlefield 3 koristi sav tvoj RAM, za razliku od Minecrafta koji je rađen u jebenoj lavi. Lavi, da. A zašto u lavi, noć, for fuck's sake, zašto ne u bilo čemu drugom? Zašto je noć hipster? Oh shit, pauk, oh, to mi treba sad ovdje pauk pored lave da me napadne. Srećem, on je bio na strani gdje je lava. Lol. Kaj, ne znam koliko je pametno ovdje da stojim. Uuuu! Vat, si umro. Čuo si creepera. Ne, čuo sam uuuu! Da, zato nisi čuo creepera. Da, bukvalno. Ok, ali sam ubio jednog tvog kostu, oh shit. Da, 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 vidim kostur i zombi i ostala družina. Ok, došao sam da te spasim. A ne spasiš, ja sam ih ubio sve, bukvalno. Ubio sam jednog. Ne, ja sam gladan, ja nešto ne mogu potrčim. Okej, na dobrom smo elevationu. Traži dijamante. Aha, znam. Da nisam koliko dugo snimam. 27 minuta. Ok, još 2-3 minuta i onda ću da sečem. Još sam da nađem u dijamante. Aj, nađi ih u 3 minuta, veseli. Ajde. Do it. Koliko teško može biti pronađeš jedan dijamant? Koliko je redak dijamant sada? Mnogo. Oh shit. Ređi nego nekad. Da. Nekad si mogu jednostavno kopaš, ono, jednostavno strip mine i nađeš ga, ono. Nađeš dijamant, Ovo, bolje što je redak. Da, zanimljivije. I ovako igra postala jako laka. Dobra, ali ako je već redak, onda da bude ono tipa, ne znam, 4 najmanje dijamanta. U onoj veni jednoj. Opa, kostur. Spasit ću te. Ubio sam ga. Come on, čoč, umem da igram. Nisam znao. Okej, ti si došao od ozgo, znači vamo nema. Nema dijamanata najvratnije gore, zato što ono... Znam, vidim da si gore bio već u svakom slučaju. Gledaj, još jedan. Dakle dolazi više? Stvaraju se negdje ili... Da, stvaraju se od gore pa padaju samo. Aha, pošto znam da ne bi trebali oko nas da se stvaraju. Da. Koliko u krugu oko tebe se ne može stvoriti čudovište? Nemam pojma. Ne znam kako si igrao ova igrica. Ne, ozbiljno, ne znam neke takve sitnice. Da, ali znao sam to nekad, ono. A, nekad si bio pametan. Ne, gledaj, ovdje ima jedan ovaj Enderman, sad ću da ga ubijem. Ajde, baš. Misliš da neću? Ajde. Misliš da neću? Radim u mude. Pa i sad ovo. Da, gledam te. Kada, bukvalno me kulira lik. Ej, evo ga. Zanimljivo. Ajde, dođi. Gdje si ti? Evo me, tučem Endermana. E, sve si mi rekao. Ovo je neki glup Enderman malo, a evo ga. Tako ubijen Enderman. A daj, nije mi dao Ender Eye. Tačnije Pearl ili kako god da se zove. Bez veze troši moć. Okej. Sani da se ukopam da ti nađem ime. Evo sad ću se vratim tamo, daleko sam malo otišao. Okej, nisi. Evo, s desna mi dolaziš. Sa desna, znači, aha, okej. Lol. Ja sam već skoro potrošio pik, ali dobro, imam stack skoro irona. Ah, fuck. Šta si radi? Kad smo pričali o Dadulu i o internetu, stavio sam jednu pećnicu. Dobro. I u njoj mi se peče iron. Dobro. Ta pećnica negdje u pičke lepoj materini. A kog stavio, ono, stack? A nije, stavio sam pola stacka. A dobro, 30. I onako imaš kući više nego što vam treba. Nemam. Hoću napravim beacon. Šta će ti beacon? Samo privučeš ljude. Da. Ne pokažem koliko sam bogat. Šta treba za sve za beacon uopšte? Trebaš da ubiješ onog videra jebenog. O, a znaš što je najjača stvar? Ja nemam više pik. Oooo! Dođi ovamo. Evo me. Pogledaj dole. Oooo! Stani. To se ne bi desilo da nisam iskopao. Sačekaj, kraj epizode ovdje. Hvala puno što ste gledali, ostavite like, komentarište, subscribeujte i u sljedećoj epizodi ćete tek vidjeti. Ha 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 ha. Ono sad će svi da dislajkuju. Ne vajze. Do sljedećeg puta. Bye.